molim te ovom Edbar, Lema Henja, Šelom već, svam da je vas na ovo sada bi očina. Urde su znala. I svam da je Henja, ludarija je bar, ludarija je bar. Šej sah, lat, oš, traje še, hrš koja sam da je vrata. Nije ti ađe se da vidim. Nije ti se gali, ovo se vidim. Ene me lakma, ali bi nije. Tren ljudi je tjerni, da li smo jedin zvijet bi se. Evo, nije da se jeda.